Ako spiralu na ovu stranu, ja umirem, brat. Pa ej, pa Darješ normalan, brat. Izvinimo osobu. Prvo ti je bio problem šuma, sad ti je problem i poljana. Jest. Što ti je polje problem? Problem je upišas. Zadnja dva mjesta su bila potpuno ista. Krevet, stolica, WC i tako u krug. Devojka i ja smo odlučili da nam je dosta. Želi smo da živimo 7 dana u autu i promenimo svoj život iz korena. Ovo je sad veoma ozbiljna stvar, ovo mora se odraditi onako klasično reporterski. Ćao ljudi, trenutno se nalazimo na Zlatiboru. Danas smo mislili da odradimo jedan auto tour, room tour. Izvinjavam se zbog buke, na pumpi smo, prolaze auta, žao mi je. Auto koji imamo je Citroen Picasso C4 Grand. Ne razumijem se u kola, očigledno. Kada sam birao auto, birao sam auto koji ja mogu da sedem, pošto ja malo ako više lik. Ima me, prerastao sam 2 metra, onda nego stavim sa kola. Često ne mogu da okrećem volan od kolena. Izabrao sam auto sa 7 sedišta, zato što pre dok smo bili u Žedniku, bilo nas je puno i uvek nam je falilo mjesta u autu. Bio sam fazonom 7 sedišta da svi stanemo. Međutim, sada kada smo Goce i ja sami, ovo je odličan auto za putovanje. Sad ćete vidjeti šta imamo unutra. Sam dosta smaro su volan. Da. Tu ukupno treba da ima 5 sedišta, međutim sve smo spustili i stavili smo... Ovo je neki stari kauč, slash dušek, slash ne znam šta je ovo sad to. Krevet za spavanje. To smo ubacili, čak smo malo pomerili sedišta skroz napred, jer ovaj deo prethodno nije stajao. Da, to je kao deo za glavu. Ovo je deo za glavu, ali smo mi otvorili skroz da imamo još više mjesta kao. Nije 2 metra, ali ja otprilike stanem, malo ovako stavim nogi dijagonalno. Ali 1,80 m. Pa se goca u glavi. Ovako izgleda auto kada spavamo, kada ne spavamo, onda se desi ovo. Inače, to sam treba da spomenem, auto je prljav i namjerno smo ostavili da auto bude prljav jer nemamo zatamljena stakla, ovo dosta pomaže. Auto ima ove blokade za sunce, nisu najbolje, ali su odlične. Razmišljali smo možda čak večeras da uzmemo neki karton gdje sečemo i uglavimo iza. Ja ćem dobiti potpunu blokadu sunca jer uveče ove lampe svijetle u oči ili kad neki kamion prođe nam osjeti nam ceo auto. Da, a i osjećaš se bolje, osjećaš se kao da si ono u svojoj kući ako ne gledate nikog. Da, malo je bolja izolacija. Ja ću ovako spavam s kačketom na glavi ovako. Onda naš ne vidim svetla, ali volio bi da ne spavam s kačketom. A ovako izgleda kad ne spavam. Znači ovo raspad sistema puno stvari. Sve je spakovano, samo što je izgleda šareno puno. Ovo je inače inspirisano s onim van life-om. Oni tamo imaju i kuhinju, i WC, uglavnom neki tuš. U, nama je to naprijed hrana. Ja držim hranu. Da. Da, to nam je kuhinja. Što tiče WC-a, stavimo na pumpu, idemo u WC. Tu točimo i gorivo. A što tiče kupanja i higijene, to smo pričali u prošloj epizodi, možete pogledati. I ja mislim da je to što tiče ove kao reporterskog dela. Sada smo još da pričamo o tome koje su prednosti, a koje su kao mane toga kad živiš u kolima. Prednosti očigledno su jeftinije, znači ono, sad gledamo cijene tu za iznajmljivanje apartmana, idu do oko 50 evra, znači ono, nije baš jeftino. U kolima ti naravno za džabe. Prednosti još su to da možeš biti gdje hoćeš, znači možeš jedan dan na Zlatibor, drugi dan si u Užicama, treći dan si na Uvcu. Da, onako izazov je totalno drugačije. Ajde, to ćemo staviti kao pozitivno. To ćemo mi se stavimo kao i negativno. Malo je cimanje našo, ono, spavaš noću na pumpi, će ti neko doći, neće ti doći. Ne osjećaš se toliko bezbedno kao u stanu. Mada malo je mana, to što ne možeš stvari baš da ostaješ u kolima da te neko ne obije, pa moraš nositi sa sobom. I ucaramo dve torbe stalno, sa dronom i sa laptopom i s tim stvarima. Ovaj lik u auto ispred nas nam blokira ulicu, ne zna da vozi kola. Gledaj retrovizor. Ne. Oj, ode retrovizor. Sad testiramo smuđa sendviča. Malo se skupi, moj je bio 350 dinara, Gocin je bio 250. Međutim, sendvič ima jedno ozbiljno brand, ima ozbiljno ime, tako da, hajde vidimo kako. Odličan je. Ok, razumijem da sam seljak zato što jedem otvornih usta, to se slažem. Da li je moguće da sam ja jedina osoba koja ima random fontanice iz usta? Znači, pogledajte ovo. Nekad i kad ne jedem, samo kad pričam, izleti mi fontana iz usta, nemoj da kontroliš se, nasumično je, desi se jednom mjesečno i svaki put nemoj vjerujem da se desilo. Okej. Može pojesti na mjesec. Ali ne vredi 350 sigurno. Smuđa od mene dobio ocenu 4 od 10. Ne, 3 ili 2. Sad idem u kolima i god samo istrči iz kola. Ako se pitate zašto, vjerojatno vam je ovo prvi klip koji gledate na ovom kanalu. Idi, bok!
Izvini Kjeru, da li mogu da dobijem svoju devojku nazad? To je moj drugar Milivoje. Otko znaš da se tako zove? Pa rekao mi. Malo pre sam mazala psa. Milojko, ne znam. Milivoje. Milivoje. Milivoje bajk. Wow. Wow, bra. Prvo testiraj kočnice. A, će meni dupe se razglavi, brat. Da te boli dupe od bajsa? Razglavio se živ, brat. Prešlo neki 100 metara. Ja ne mogu ići da se nacrko. Znači, ovo je prvo uzbrdo. U šta smo se opustili? Sedište je malo, dupe mi se razglavilo. Boli, teško je. Od 1 do 10, koliko je bilo cool? 4. Wuuu, 10 od 10! Ja ću sad zaukat, idem do uzbrda koliko mogu. Oš ti prva? Ne smijem prva, samo ti idem. Au, brate! Au, brate, koliko smo van kondicije, znači ovo je užas. Koliko smo se juče ovdje opušteno popeli s ovim džipom, raspadamo se, ovo uzbrdo nizbrdo, nismo navikli. Ako odmaram za ovom ruci. Popeli smo se ljudi na vrh ovog brdašca. Brate, milina ravno, milina! U životu nisam bio sretniji, gledaj ovo koliko je fino. Ti juče duvo vetar ovdje, nisi mogao da trepćeš. Danas ništa. Ljudi, ovo mi je jedna od glupih fora. Dobro je ovo. Samo malo za snimke, idemo do konja, može? Ovo gledaj, evo ga. Oh my god, brad! Vajda prati, ne znam, ne mogu da gledam. Ti smiješno pomasiš konja? Znači, konjevi od nazad napadaju, to da znaš. Mogu ide čape da ugrizu, ali ne bi trebalo. He's straight up vibing, bro. Upoši si me, izvini. Ma lepe siške, ožda ti ja teram muve. Pišite muve, da. Vidi, pomogao sam mu. Otero sam muve. Ovo mi je odsedla nešto. Niste lepše nekako poznaš nekog od svojeg. Konju jedan! Uvi straight up, gde mi je dron, brat, on i dalje snima. Uuu, gledaj, iznad drveta leti. A sam ja hrabar. I nije snimao ništa. Nije snimao. Nije snimao. Ti dubi straight up vibe? On voli travu, trvetu. Aha, baš travu, travu. Gde da imaći jedan tu? Svežem daš? Pa ne znam, ako. Čapit ćemo. Ne sve moj djel. Ti dubi straight up vibe, ti si gledaj. I kajki si dobar. Nedostaje ćeš mi. Konju je. Bili smo kao braća. We do be straight up vibing dog. Ovo nema veze s mountain bikingom. Ovo je za kvalove, brate. Gle, odrndavo. My balls, bro. Znači, fora goca, u vidi goce stigle već. Či dupi straight up vibing go. We do be straight up vibing go.
Nisu joj baj svi napravljeni za mene, brate. Ništa u životu nije napravljeno za mene. Mlac, jesi dobra? Osjećam se kao trenirala mjesec dana u jednom danu, brate, u jednom satu. Mislim da će biti zabavnije, ali opet bilo je zabavno. Bilo je glupo, nismo našli nekakve staze za bajs, konkretno. I nastavljamo, dosta je Zlatibor, ja mislim. Ne, ne više ne. Mislim da se baviš mountain bikingom? Da li to želiš? A želim, brate, ali ovo je jako teško. Brate, mi se popeli možda na jedno i po brdo ukupno. Izdahnuli smo ceo život. Ja moram se smršati na 60 kg pa ću onda moći. A malo ovo mokro, nije strašno. Oh my god. Kak voda, brate. Stvarno, wow. Mokro mi se kroz. Kamen, a nije udubat. Sljedeće je uvac. Kruzirali smo i onda sam slučajno naišao na ovo pored puta. Ja nisam znao da ovo postoji u Srbiji. Boga mi sam baš iznenađen. Ja sam oduševila ovim selom, američkim višnjim cijelim Zlatiborom. Ono je film da snima. I nije tako ni skupo, 350 posobi, brate. Iskreno, ono cool je, brate. Ali ja nisam očekivao ni 2%, brate. Ja, isto, kuda idem, gdje ćemo? Možda se uđe. Help the partner. A pravi je hotel sad. Da, zatvori. Izvinite. Pravo, ne da može se otvoriti. Ma da. Wow, ajde uđem. Čemo? Joj, pašće, pašće, pašće. Pašće. Ja. Sad ću ja pomoći. Treba pomoć. Kako se zatvori, ja ne znam. Kako se otvara prozor? Prozor? Ne može se otvori. Ovo je posao majster. Slavu si jeo posulje. Drugari, drago mi da ste se upoznali. Zdravo, idemo mi. Kako ti se sviđa Zapadna Amerika? Ja bi vas živjela u to vrijeme. FBI, open up. E, banka. Ovo je posjećeno na igricu Call of URS. Može. Može. Jel me sprdaš? Jel me sprdaš? Ovo snimalo. Snimalo je. Ali me god se rekla, a ja ovo ću dodali, ne znam što radim. Priča se po gradu da ima još 3 dana. Na što ja mislim? Na kraju će završiti ovdje. Wow, brate. Ja sam i dalje oduševljen, znači ovo, pogotovo što nikad nisam čuo za ovo. Lupo, za Drven grad sam čuo milion puta. Muš lepše, brate, veri. Goci je lepše, meni je negdje u rangu, stvarno mi se sviđa. Baš. A već nije od... Thomas, The Tech Engine, ja sam veliki fan. Hvala ti na svemu. Snijem te. Wow, ja ne mogu da veram, brate, ovo je nešto najbolje što mi se desa u životu. Šta je tebi, brate, goca? Da ti pokažem koliko sam jak. Oooo. Zovu mene džaba. Fuck, ne mi djezi ime. Sviđaš kak se trvaš. I dubiš sve i da blajdem, bro. I tako je sićo. Postao nepokretno. Tako ste inače, tretan, odeš dva pa podigneš 100 kila i ćao. Dosta. Nismo stigli baš sada snimati, nekako smo usput. Međutim, ja ga imam puno ideja. Hoćemo jednom da dođemo onako full cosplay, da budemo cowboy, da snimamo neki kratak film, neke zezanci. Imam čak ideje, možemo i nerf ratove.
kao kaubojsko neko pucanje. Ako vam se sviđaju te ideje, napišite u komentarima Goca i Sićos kauboj. Evo ćemo znati ako bude bilo puno komentara, onda ćemo doći opet ovdje da snijemo. Evo nas na Zlatarskom jezeru, nećemo se dugo zadržavati. Sada pokažemo da jezero straight up dubi vibin. Šta se od Srbije ima bukti? Bro, da je dubi vibin dog. Evo jedan kadar ko ne zna da li je ljudima zanimljivo, ali ipak evo, pokazujem vam kako izgleda jezero i Zlatarsko jezero, wow. Cool je, evo pogledajte, imate kao tri planine da je svaka drugačija boja zato što je oblačno. Znam da geografija nije svima omiljena, dakle sam gledao da se što više cringe-ujem i gledam nije. Sad gadam prozor koji sam konj vrati. Dobre, pusti, pusti. Wow, ljudi, šuma. Ma nemoj vrti. Vidite ljudi kako lijepa šuma. Baš je vibes. Ljudi, prošli smo pored dva psa, dva kjera, mama i sin ili mama i čjerka. Jako su cute i vijaju kola i sad ćemo mi malo dođemo da ih iznenadimo kao... I čao. Ima ljudi. I mi isto volimo da vijamo kola nekad. Ti će popiti, čao lijepi. You do be straight up vibing, bro? Ma čao popiti, ma čao mara popiti. Ma ajde da ti igramo. Dođi. Ćao. Ćao. Pogledajte ljudi konja. Lijep pogled, nema šta. Nema šta. Toliko je loše WC. Toliko je loše WC. I brate, bacili su ono crevo što je polijao vodu u WC i ovako je spolijao. Brate, ovo šta se dešava? Šta se dešava? Smo odali se prešli na moje. Upravo Dario je rekao kao dobar je put pa se ne žalim. Još uvijek nije ukleti most loš. Blizu smo Uvca, to je jedna jako lijepa reka. Imamo još 17 minuta do nje. I put onako sutra. Samo se ne pretvori u balkanski misterij. Pa već pada mrak i ono. Mi smo putovali skoro 3 sata do ovdje. Samo bi vidjeli samo ovu jednu tračku da vidimo. Ja sam bilo baš... Osjećam se kao da smo off-road u džipu. Ali Tomo je svašta preživao. Preživet će i ovo. God se misli da nema reke. Međutim, reka je s desne strane. Tamo? Tamo. Podigni drona samo, molim te, ja neću ići tamo. Neću ići do reke. Prvo ti je bio problem šuma, sad ti je problem i poljana. Jest. Što ti je polje problem? Problem je upišao se. Nisam, to mi je bila maramica. Jest. Ajde znači, prvo koliko nam treba. Znači, neću ići. I dalje ne vidim reku. Vidiš? Evo je. Baš je lijepo. Što smo došli kasno. Bukvalno pada mrak, kao što vidite sunce iza brda već. God se boji da ide po mraku sigurno. Imamo 800 metara do reke. God se nimalo nije happy. Ja ne bi 800 metara išli u BG, evo ne ovdje. Znam, ali brate, znači ono, pored nje smo ne. Neostvaren je uvac. A lijepo izgleda stvarno stvarno. Baš, baš lijepo izgleda. Zanima kako izgleda uživo, brate, znači nemam u... A da mi sačekaš? Koliko ti je problem od 1 do 10? Ne znam. Sam? Radi što hoćeš. A neću, pa nemoj. Meni je bitno kako se ti osjećaš. I dubi vibin do. Mislim da nismo dočarali koliko je put dugačak i krivudav i random. A to je sve kroz planine. Da, ovo deluje kao da je opušten put, možda je malo krivudav. Traje samo 10 km, ali treba ti pola sata da ga pređeš. Da. Znači, iskreno, meni je put dobar, sviđa mi se. Znači, ja sam mogao da vam glas, da ti gledam. Dobro, nemoj da vam glas, nemoj da mi... I god sam je obećala, jer kupimo džipa, ćemo jednom doći opet ovde, na reku, ali moramo doći u sred dana, ne možemo ovako
predače da idemo. Da, i kad kupimo G-Vegan koji je izašao te godine, onda ćemo doći. A ne, sada izađe duh iz čarobne lampe. Koji je izašao te godine i koji je custom made da ima ljubičasti ovaj plafon sa malim zvezdicama. Rekla si Jeep. To je mene podozvano Jeep. Ej, uzet ću od sake džipa sutra. Ako spiramo na ovu stranu, ja umirem, brat. Pa ej, pa Darijes normalan, brat. Izvini, mora se da ću... Nije, malo smo samo skrinili, šta spavim? Pa malo smo samo skrinili, gledaj ovo. Pa znam da je sada malo, moglo biti puno šta. Ćao, bubice. Idiđi, mali. Ljudi, ovaj Dario je lud. Samo što kažem, znači, on je lud. Gledajte ovo. Ja, znači, nijem reči. Još mi pitao kao, hoćeš ti da snimaš ili da ja, ili da ti voziš kola, kao, gledajte vi ovo, znači pogledajte vi ovo. Ja ne. Koliko je bilo skeč? Ti si lud, bra. E, ti znaš kolike su to rupe u mostu, ja snimila. Očigledno put na uvac je bio malo epic fail, trošili smo nekih 3 sata, dobili smo samo dron snimao, što nije tako ni loše, ja sam letao dronom, tako sam happy. Nismo dobili Victory Royale, znate kakav je to osjećaj. Nije lako pregurati neuspeh, ali očigledno neka žrtva mora se napravi. Pizza iz Ivanjice? Dobra. Noć provodim u Ivanjici. Ljudi, ne izakaš da su ljudi fini, ljudi su dobri. Ne znam kako da vam to objasnim. Nije kao ono, hej, čao, dobar dan. Nego ono kao, ful, onako, dobri ljudi, posvetili se, šta god ih pitaš. Stvarno, koga god da smo sreli, sreli smo. Kao ono, šta bi ja rekla za Ivanjicu, kao dobri ljudi. Ali pizza. Momo pizza. Ne, možda smo mi dobili lošu pizzu, ali brate. I tijesto kao da je od kifle, salama neka jeftina. Spanje na pumpi, 500. put. Danas je bilo lečki dan. But we do be straight up vibing though.